prije par mjeseci poslao ja jednoj devojci preko Instagrama par nekih mojih slobodnijih sličica i sat vremena ništa. I ja rekao, to je znak. Znak da je se dopadam. I kasnije ona mene blokirala, ali kasno, već je poslala znak da je se sviđam i to je to. I ja pronađem njen mobilni telefon i fiksni i krenem da je zovem, malo češće. I sad ona je igrala te neke ženske igrice, kao javi se njen otac, pa kao nemoj više da zoveš, kao ona ne želi ništa da ima s tobom, pa kasnije je čak i momka stavila da se on javi, nešto kao da preti. Znate već kako oni igraju te igrice, vruće, hladno. Uglavnom, nije me prijavila policiji 2 dana. Znači, osjeća i ona nešto prema meni. Ja sam ekspert za muško-ženski odnos i ja znam da pročitam te znakove. I kasnije kada me prijavila policiji i kada je krenulo to suđenje, video sam ja u njenim očima, ona je kao nešto plakala pred sudijom, pa nešto je ona glumila tu, ali ja sam video u njenim očima da je se jako dopadam. I ona samo pokušava da vidi dokle sam ja spreman da se žrtvujem za nju. I kad sam dobio 10 godina robije, vidim da ona to nije očekivala, prosto da, ona je kao smejala se, kao ona je srećna, ali duboko u njenim očima ja sam video da je ona skrhana. Jednostavno nije očekivala da dobijem toliku robiju i da se nećemo toliko videti. Ali hoću da vam kažem, ljudi, žene su čudne. Morate naučiti da čitate te sitne signale koje vam šalju kada kažu ne. Jer nekada ne znači ne, a nekada ne znači da. Sad zamislite šta bi bilo da ja nisam ekspert. Verovatno se nikada između nas ne bi rodila ta ljubav koju ja osjećam prema njoj. I da nisam ekspert, verovatno između nas nikada ničega ne bi bilo. A ja sad imam vremena da isplaniram našu budućnost. Brkati bradonjac, cepa bubne opne. Znaš ti ko sam ja, ko mi je tata? Da li znaš moga kuma ili brata? Znam boks, judo i karata i mnogim opasnim rečima baratam. U redu ispred pošte, neko mi se mršti, lagano reč po reč, svađa kreće pršti.